Zbunjen sam. Dragi moji roditelji, uporno mi ponavljate kako su cigarete štetne i kako nikada ne treba da ih probam. Ja vam verujem. A to mi ponavljate dok iz vaših usta izlaze kolutovi dima i cela kuća se osjeća na nikotin. Zbunjen sam. Pričate mi da uvek treba da govorim istinu, da ne treba da lažem nikoga, nikada. Ja vam verujem. A zašto onda kada zazvoni telefon i na displeju vidite broj na koji ne želite da se javite, moram ja da se javim i kažem da niste kod kuće? Nekada je to poziv iz banke, nekada od komšinice koja bi da svrati na kafu, nekada od ljudi za koje nikad nisam čuo. Znači li to da deca smeju da lažu u korist odraslih? Zbunjen sam. Govorite mi kako je važno da se bavim sportom i kako ne treba da pijem kada odrastem. I ja vam verujem. Ali zašto onda tata ne ide na basket kada ga zovu? Već sa flašom ispred sebe ne ispušta daljinski upravljač. Zbunjen sam. Uporno mi ponavljate kako je štetna upotreba mobilnih telefona i kako mogu postati zavistan od društvenih mreža. Ja vam verujem. A zašto onda kada idemo ulicom ja čuvam seku dok mama kucka poruke sudarajući se sa prolaznicima i ne čuje nas kada je pitamo bilo šta? Zbunjen sam. Branite mi da igram igrice na kompjuteru kako ne bih postao zavisan i zapostavio sve druge obaveze. I ja vam verujem. Samo mi nije jasno zašto onda tata provodi vreme za računarom igrajući igrice umjesto da se igra sa nama. Zbunjen sam. Govorite mi da je ružno kad neko psuje i da nikad ne treba da psujem. I ja vam verujem. A zašto je onda skoro svaka vaša rečenica protkana psovkama? Psujete kada nemate parking mesto, kada vam smeta komšijin pas, kada poštar dođe rano ujutru. Zbunjen sam. Dragi moji roditelji, ja znam da želite da napravite dobrog čoveka od mene, ali mi se ne sviđa način na koji to radite. Ja stvarno verujem u sve što mi kažete, ali zbunjen sam onim što vidim. Zato vas molim, zapamtite. Moje malene uši čuju vaše reči, ali moje bistre oči prate svaki vaš pokret. Voli vas vaše dete.